U narednim minutima pričamo o informisanju u ovom gradu, odnosno svi sve češće, dakle, gledamo u svoje mobilne telefone, vesti pratimo putem raznoraznih aplikacija i portala koji vredno rade i koji nam prenose sve one informacije i važne vesti koje želimo da čujemo, ali i one, dakle, koje su možda interesantnije, a ne tako bitne. Pričamo u narednim minutima o portalu na dlanu.com i zapravo razlici između informisanja putem štampanih medija i putem, dakle, ovakvog videa internet informacije. Dobrodošli, Boris Jakić sa nama, koji, dakle, uređuje na dlanu.com. Bolje vas našao. Dobar dan. Kako vama izgleda sada ovaj način uređivanja, zapravo nakon velikog broja godina koju ste proveli u štampanim medijima? Adrenalinski, vrlo uzbudljivo, drugačije. Ja nisam očekivao da će mi se digital toliko svideti da ću za 8 meseci koliko sam na čelu portala na dlanu toliko ući u taj svet viralni ili virtualni, kako ga ko naziva. I moram vam reći da svaki dan je drugačiji. Vi u štampanom izdavaštvu, odnosno u štampanim medijima imate jednu rutinu. Da li je to dnevno informativni medij ili nedeljno informativni medij, ali vi tačno znate kad su vam rokovi, kada to predajete u štampu. Ovo je svakog dana nešto drugačije, uzbudljivo, a pri tome imate real-time analitiku gde u svakom trenutku vidite koliko vas ljudi posmatra. I to je nešto, feedback, povratna informacija i tačno znate šta njih interesuje, kako ih interesuje i na osnovu toga formirate uređivačku koncepciju. I to je opet i neki dodatni, hajde da kažemo, vetar u leđa zapravo kada vidite šta se više traži, više čita, ko čita. To je adrenalin 24 sata, za razliku od printa, odnosno štampanih medija, digital je specifičan između ostalog i po tome zato što je to živi organizam. On funkcioniše 24 sata. Da li sam radio u dnevnim novinama ili sam radio u magazinima, imate rok i posle toga imate dan ili dva da se odmorite. Ovde ne. Ovo traje 24 sata. Vi sprogramirate, znači, tokom noći da te vesti se updateuju, da ulaze na sajt i da ih šerujete putem društvenih mreža. Kako se resetujete? Kako obnavljate energiju? Pa, joj ne znam. Znači, zaista ne znam. Vrlo je uzbudljivo, još uvek me drži taj adrenalin. Da ponovim, ne znam koliko ću moći, ali kažem, za sada me radi. Za sada je odlično. Kako komentarišete sadržaje koji se danas na portalima nalaze? Nijedan portal ne može zaobići estradu, zabavu tu koja je svima zabavna, da kažemo. Kako se vama čine te teme? Jesu li neophodne i da li ih je mnogo? Jesu. Iz kojeg razloga? Vi se stalno nalazite kao urednik između vaših želja, vaših interesovanja s jedne strane, a sa druge strane imate povratnu informaciju da čitate zanima sasvim nešto drugo. I moja misija na portalu u ovih 8 meseci je bio da ja pronađem neku formulu, odnosno balans i mikro nišu, da mi možemo da plasiramo informacije koje će biti dovoljno atraktivne, da povećamo čitanost, što sam uspeo, a sa druge strane da uozbiljimo, sadržinski da uozbiljimo ovaj portal. Reakcije su fenomenalne. U poslednje 3 meseca nama je za nekih 20-22% tačnije porasla čitanost, a ja sam pri tome insistirao da mi ubacujemo sadržaje, odnosno da editujemo sadržaje tipa običajnog srpskog kalendara. Reakcije su bile fantastične. Nas su preuzimale druge kolege, nas su šerovali u regionu. I to je znači dokaz da postoji prostora da vi ne morate da pratite isključivo samo realitije i pseudozvezde realitija da biste ostvarili neku čitanost. Da. Kakva je situacija kada su u pitanju teme vezane za kulturu ovog grada? Teme iz kulture je nešto što interesuje određeni sloj ljudi. Određeni sloj ljudi. Oni to svakako, ja to moram priznati, informacije vezane za kulturu neće tražiti na mom portalu, odnosno portalu koji ja uređujem, iako ih mi imamo. Zbog čega? Pa iz prostog razloga stvar je navike. Duga je trka ukoliko vi želite da napravite ozbiljan uređivački pomak u jednom mediju kao što je digital. Iz kojeg razloga? Razlog je vrlo jednostavan, zato što ljudi neke svoje navike teško menjaju. Mi editujemo informacije vezane za kulturu, afirmišemo,
čak smo radili i radimo intervjue sa značajnim autorima, književnim, sa autorima muzičkim. Mi smo prvi obeležili 40 godina otpisanih kroz intervju sa Mićom Markovićem, autorom muzike. I to su neki mali, skromni doprinosi naši da naviknemo publiku šta može između ostalog da pronaće kod nas. Da, oni će pronaći informacije vezane za ljude sa estrade, sa informacije vezane za ljude sa takozvane A liste, da kažemo, oni koji su mnogo popularniji nego što je na dlanu. Kroz taj plasman informacija mi im dajemo i fingarnirung nekog drugog sadržaja zbog kojeg nam se oni vraćaju. Šta je ono što vam se nije dopadalo u štampanim medijima, u dnevnim listovima ili pak u magazinima o kojima ste radili, kada je reč o sistemu rada? Mnoštvo kompromisa. Mnoštvo kompromisa i zbog oglašivača, zbog publike, dolazite u situaciju da stalno podilazite njihovom ukusu. Tu su postojala neka pravila, to se znalo u magazinima da muškarac nikako ne sme da bude na naslovnoj strani. Da, to je zlatno pravilo i to pravilo se nije promenilo. Vi na jednom, ili retko kada ćete na lifestyle magazin... Biće bar sa dve cice sa strane. Da, Robert Tik je bio na naslovnoj strani kada je sa Farelom napravio na naslovnoj strani Esquire-a, američkog izdanja, ali on je bio upravo sa dve dame. Postoje zlatna pravila, kod nas se ta pravila ne poštuju, nažalost, i zbog toga su tiraži naših magazina takvi kakvi jesu. Da. Kako vidite poverenje između novinara i sagovornika? Zapravo postoje određeni ljudi koji vrlo polažu novinari, dakle, na to međusobno poverenje i onda nekako, dakle, imaju mogućnost da intervjuišu, pa hajde da kažemo, skoro svaku ličnost. Koliko je važno i kako negde možda neki mladi novinari koji sad kreću na novinarski put nas gledaju, kako steći to poverenje? Ja sam se susretao poslednjih desetak, možda čak i 15 godina sa veoma velikim brojem mladih novinara koji su dolazili što na praksu, što u škole koje sam vodio. I uvek sam im govorio da intervjui sa slavnim ličnostima ne treba za njih da budu fascinacija. Oni njih treba profesionalno da doživljavaju, da sve oslovljavaju sa vi bez obzira na godine i da uvek razmišljaju o tome da ne reprezentuju sebe kao ličnost. Nikada nisam sebe kao Borisa Jakića reprezentovao, nego kompaniju ispred koje ja dolazim sa sagovornikom. Mislim da to sagovornici prepoznaju i da to poštuju. Znate, prijateljski odnosi sa određenim javnim ličnostima vas dovode u dilemu da li ćete raditi vaš posao profesionalno ili ćete biti PR. Ne možete istovremeno da radite dve stvari. Ili se opredelite da budete PR, što je opet legitiman posao, ili se opredelite da se bavite novinarstvom, a to onda podrazumeva i određen kritički stav. Kako komentarišete autorizaciju kao deo intervjua danas u Srbiji? To je veoma retko, mislim. Ne, prisutan je i sve prisutniji. Mislim da je on potreban zato što mlađa generacija novinara, ne kažem da toga nema i među starim kolegama, nekako površno pristupa poslu, znate, možda čak i podcenjivački. Manjak odgovornosti. Manjak odgovornosti. Nekada kada internet je tek bio u povoju ili kada nije bio toliko razvijen, znači početkom 2000-ih, ja sam sati i sati vremena proveo u borbenoj dokumentaciji tražeći informacije koje su moje kolege starije pisale o određenim ličnostima. Ta vrsta savesnog i valjanog pristupa poslu donosi rezultat. Ljudi vas prepoznaju u tom smislu. Da ne podvaljujete. Ne, da. A sistem autorizacije je nešto što smo mi kao i sve preuzeli od američkih kolega i mislim da u tom slučaju vi morate samo da napravite određene profesionalne standarde da ispoštujete, da postavite. To znači da se naslovni blokovi ne šalju na autorizaciju, to je legitimno i pravo redakcije da o tome odlučuju. Da stavi naslov kako želi. Apsolutno. A bio sam često svedok da su javne ličnosti same uređivale tekstove o sebi, čak i naslovne strane. Da.
E sada kada govorimo o ovoj drugoj vrsti novinarstva, zapravo sve pod istom kapom, odnosno voditeljskom poslu, mi ćemo često čuti danas u medijima, u emisijama koje nisu autorskog tipa, to izražavanje u prvom licu. Dakle, što bih ja rekla, kako bih ja rekla, kako komentarišete tu decu, te mlade ljude nema ko da nauči i oni dolaze u redakciji tako nespremni ili je tu lampica ona učinila svoje pa se ego pojavio? Ima i toga, čak postoji u teoriji novinarstva čovek koji se zove Thomas Hunter koji je patentirao takozvano gonzo novinarstvo. On je 70-ih u Americi napravio pravu revoluciju sa takvim neposrednim odnosom, sa provokativnim, konfliktnim intervjuima koji je radio. Čak i snimljeni film o njemu, Johnny Depp ga je tumačio. I svake godine u Aspenu, u Koloradu, se održava atribut Thompsonu, Thomas S. Hunteru. Iz kog razloga? Zato što velike ličnosti, među kojima su i John Cusack, koji on intervjuisa i tako dalje, dolaze tom čoveku koji više nije među živima da odaju počast. To govori da i ta vrsta novinarstva je legitimna, ali legitimna u tom smislu ukoliko nije cilj da vi isprovocirate po svaku cenu vašeg sagovornika. Vi ne pozivate, znači, sagovornika ne sa pripremljenom pričom šta vi želite da čujete od njega, nego naprotiv da ga saslušate i da ga ne podcenjujete. Znači, jedna od faza, pet faza intervjua jeste da se dobro pripremite, da napravite ta pitanja i da ne podcenjujete niti vreme sagovornika, niti njega. Da, da. Izvolite. Ja nikada ne sugerišem, znači, mlađim kolegama da se bave time. Mi smo tu da budemo u drugom planu. I mi smo tu da prezentujemo ono što neko koji je pametniji, učeniji od nas ima da kaže javnosti. Da. Danas je, čini mi se, oslanula vest o tome da će biti Vladi Divljanu velikom, dakle, nažalost, preminulom, posvećeno ime ulice jedne naše u Beogradu. Vi ste jedan od ljudi koji je, ako ne i poslednji, jedan od poslednjih intervjua uradio sa njim. Poslednji, da. I stoji, dakle, u tom novinskom članku vašem, odnosno na portalu, da je Vlad imao puno poverenja u vas. Kako ste vi doživjeli taj poslednji intervju? Pa ja nisam znao da je poslednji, jer Vlada čak i od mene, jako smo se čuli gotovo na mesečnom nivou, je krio u kakvom je stanju. Bio je vrlo neposredan čovek, vrlo pametan čovek. I ono što bi se rekli, ako su nas delile generacije, ortački nastrojen. Delili smo mnoge strasti, mnogo noći smo zajedno pili vino i pričali o muzici, ženama i svemu ostalom. I ja, kad sam pročitao informaciju da je Vlada, nažalost, preminuo, meni su se noge ocekle. Ja sam znao da je on bio teško bolestan i on mi je pričao o toj infekciji, jer on je posle operacije, imao je kancer, ali taj uspešno uspeo da zaleči, međutim, od jedne bolničke infekcije, odnosno infekcije dobijene u bolnici, on je preminuo, nažalost. Mi smo izgubili nekoga koji je bio najkreativniji čovek beogradske rock'n'roll scene 80-ih. Sve one divne pesme Idola je Vlada Divljan komponovao, mnoge čak i napisao. Meni je veoma žao što mlađe generacije nisu upoznate sa njegovim solo radom. Ako imaju prilike da istražuju, ako žele da istražuju njegov prvi solo album, Tajni život Ape Šandorova, toplo preporučujem. Čak i njegovu filmsku muziku. Ali ono što Vladu je izdvajalo od većine drugih muzičara jeste što je on bio kompletna ličnost. On je bio akademski obrazovan, on je završio geologiju, s njim ste mogli ravnopravno da pričate i o vinima, mogli ste da pričate o automobilima, mogli ste da pričate o rock'n'rollu, o svemu. Njegov gubitak je nešto što sam doživao i lično i nešto što mene izbacilo iz koloseka, pa Boga mi, ja nisam zaplakao kad su mi roditelji preminuli 2 godine, tad jesam. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, hvala vam o ovoj priči o novinarstvu i svakako i na tom poslednjem intervju Vlade Divljana. Hvala vama na pozivu.